Od profesionalnog šminkera u Berlinu do pevačice, Tatjana Kuljača je odlučila da kroči na estradnu scenu i posveti se muzičkoj karijeri. Na snimanju njenog prvog spota prisustvovala i naša ekipa, koja je Tatjana otkrila zašto je odlučila da uplovi u muzičke vode i koje se pevačici divi. Slikom se selimo u Berlin. Ekipa emisije VIP 35 našla se u Berlinu i to je na snimanju spota Tatjane Brec, koja je nedavno snimila svoju prvu pesmu i spremna je da kroči na estradnu scenu. Publiku očekuje nešto sasvim novo, tako nešto na Balkanu još nisam videla, mislim da to još niko nije tako video. Pesma se zove Nisam, nisam normalna i takav je i fazon. Pesmu radi DJ Mlađa zajedno sa Atelj Impuls u Beogradu i po meni je DJ Mlađa jedan od najboljih, ako ne čak i najbolji producent. Svoju prvu pesmu koja nosi naziv Nisam normalna odlučila da ekranizuje u nemačkoj prestonici i to sa dobrim razlogom. Pa ja živim ovde već skoro 5 godine, mene dosta vezu za ovaj grad, lepa atmosfera i hoću da pokažem malo lepe strane ovde u Nemačkoj i u Berlinu. Visoko budžetni spot snimljen je na nekoliko lokacija u Berlinu i definitivno će privući dosta pažnje. Znači, spot je baš lud. Očekuju vas igrači, očekuju vas prelepe devojke koje su išle sa mnom po gradu i snimali smo mnogo dobre kadrove. Igrači ovde koji stoji pored mene i koreograf. Ja mislim da će to biti ludilo. Tatjana je profesionalni make-up artist i spremna je da uskoro četkice zameni mikrofonom. Od profesionalnog make-up artista sada do pevačice, reci mi, odakle ljubav prema muzici? Ljubav prema muzici je uvek bila tu. Ja sam prvo bila igračica, u stvari kao ovi dvoj iza mene, moji igrači sada. I već sam se pre počela bavim i sa make-up i generalno uvek bila u tom fazonu. I rešila sam posle da naučim da šminkam, da bi se više uputila u to. A muzika je već uvijek bila tu, uvijek me pratila već ceo život, ali eto, tek sad, da kažemo, je došlo do toga. Lepa pevačica ističe da ne prati toliko balkansku muzičku scenu, ali joj se jako dopada jedna naša zvezda koju smatra i svojim idolom. Da, imam definitivno, možda je to sad baš visoko, ali ja mnogo gotivim našu divu Jelenu Karleušu. Ona ima nešto u sebi, ne mogu lepo da objasnim, ali kao prvo naravno njena muzika. Ja mnogo volim njenu vrstu muzike, volim njene spotove, ona sa svakim spotom uvek pokida i mnogo mi se sviđa njen stav koji ima prema nekim stvarima. Da li možemo da očekujemo JK2? Pa to ne bi odmah u početku rekla, ali bilo bi mi mnogo drago ako bi me neko poredio sa JK. Što se tvojih nastupa tiče, čuo sam da već sada pripremaš repertoar. Kakvi će to nastupi biti? Očekuju vas igrači, bez njih ne idem nigde, jer ja mislim da je to isto nešto mnogo zanimljivije nego da se stoji sa mikrofonom i sa bendom, naravno. I ja volim i bend i uživu muziku, ali bit će DJ, igrači i bit će muzičko-scenski spektakl. Pozdravili smo se sa Tatjanom i poželjeli joj puno sreće sa novom pesmom i spotom koji će premijeru imati na YouTube kanalu Vedada Jošarevića C4D. Hvala vam puno što ste došli iz Sarajeva, hvala cijeloj ekipi i pozdrav svim gledovcima TV1. Iz Berlina za TV1 emisiju VIP 35, Uroš Božić.